Kragujevci, želim vam dobro jutro. Ovaj drugi dan vikenda, četvrti martovski dan, počeo je uz padavine, sneg. A evo kako se vreme očekuje tokom čitavog dana u našoj zemlji. Neće biti celodnevnih padavina, tokom prepodneva i dalje nestabilno, mestimično uz kišu, susnežicu, sneg slaboga, povremeno i umerenog intenziteta, ali se posle podne očekuje prestanak padavina, bit će i kratkotrajnih sunčanih perioda, tako meteorolozi bar prognoziraju. Ipak, u ovom trenutku u centru Beograda temperatura je -1, na periferiji 2 ispod nule, najviša dnevna bit će 2, ali u plusu. Narednih dana bit ćemo pod uticajem nešto toplijeg vazduha koji polako pristiže sa juga kontinenta i to će našoj zemlji usloviti porast temperature. Evo i detaljnije prognoze, dakle sedmica pred nama bit će znatno toplije u odnosu na prethodnu. Biće i dalje nestabilno, ali se padavine očekuju samo u vidu kiše. Povremeno će biti suvih i sunčanih perioda. U ovom trenutku ipak ima padavina, sneg je prisutan u našoj zemlji, odnosno mestimično pada slabog, a ponegde i umerenog intenziteta. Vidimo se ponovo nešto kasnije.